Naravno, opšte je poznato, ključni infrastrukturni projekat izgradnja centralnog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koji će se graditi uz podršku Evropske unije i naravno razgovarali smo o našem projektu Zelene zone. Svaki novi dan je mogući korak napred. Sigurno napred. Od stečajnog upravnika očekujemo da u što kraćem roku pokrene proizvodnju hleba u pekari. U najkraćim crtama. Da nas zakonski odjave i prijave, da ispoštuju zakon oko tih 12 minimalnih zarada, zakon oko povezivanja radnog staža od 24 meseca. To je najbitnija trenutna stvar za nas uposlenike. Dolaskom novog stečajnog upravnika radnici UMIPEK-a se nadaju nekom boljitku. On će pokušati najverovatnije da pokrene proizvodnju. A ako to ne može ostvariti, onda će rešiti naša prava da budemo zbrinuti na tržište rada kao i svi radnici ove Srbije, jer smatramo da nismo građani drugog reda. Smatramo da će nam ova država pomoći bar u tome. Juče je bila na televiziji i objavljeno da smo dobili stečajnog upravnika. Evo sad smo imali jedan sastanak sa njim. Radnici su ovako u ovom prvom trenutku malo zbunjeni. Znači, posle svih ovih dešavanja koji su se dešavale u UMIPEK-u, postoji sumnja u svaku priču i svaki dogovor. Svi smo u nekom stanju takvom da bi trebalo da bude nešto pozitivno, ali vam kažem, posle svih onih iskustva koje smo imali, nekako smo zbunjeni i vidjet ćemo u narednih par dana šta će biti u razgovoru sa stečajnim upravnikom. Svaki novi dan je mogući korak napred. Sigurno napred. Niti znamo kako je prodata, niti na koji način, niti gde su sredstva upućena. Izvršena i prodaje mehanizacije, znači u globalu, rekao bih en passant, znači za nekih 2 miliona, je li tako bilo, za nekih 2 miliona, a mi, prethodna naša firma imala komisije koje su određivali cenu, par mašina vredi toliko koliko je procenjena ta kompletna. I ja ne znam kako su oni uopšte mogli da naprave procenu sve te mehanizacije što je ostala i svih tih rezervnih delova, ako nisu imali popisne liste, ako nisu imali početni neki parametar po kome će se oni da se rukovodi. Svaki novi dan je mogući korak napred. Sigurno napred. Tako će fudbalski klub Dubočica iduće godine igrati sa Moravom iz Mrštana, sa Zloćudovom i imat ćemo derbi na gradskom stadionu Morava, fudbalski klub Dubočica, a samo do pre 2 godine imali smo jedan kvalitetan derbi između Radničkog Niša i fudbalskog kluba Dubočica. Uz svo uvažavanje ovih klubova koji su napravili dobar rezultat i organizovali svoje klubove, ipak mislim da fudbalskom klubu Dubočica nije mesto u tom rangu takmičenja. Pejičić je na današnjoj konferenciji za novinare naglasio da rukovodstvo fudbalskog kluba Dubočica nije ispunilo obećanja data prilikom preuzimanja dužnosti i da je ovaj leskovački fudbalski klub doveo u bezizlaznu situaciju. On je najavio da će odbornička grupa DSS-a na narednom zasedanju lokalnog parlamenta tražiti da se detaljno preispita rad rukovodstva Dubočice, a od odgovornih će tražiti ostavke. Svaki novi dan je mogući korak napred. Sigurno napred. Demokratska stranka. Boris Tadić. Izvini što plačem. I mi imamo emocije. Zajebano vreme.